Ej, pozdrav svima. Pošto mi je žena otišla kod punci na nekoliko dana, ja sam ostao sam i tu je ona meni ostavila nešto hrane, međutim, ono što mi je danas ostavila je batake, međutim, ono što se meni jede je riža sa batacima. Pošto riže više nema, potrebno je da napravim. I gledao sam nekoliko recepata na YouTube-u, pa želim da pokušam da napravim rižu na svoj način, i pošto sam veliki ljubitelj riže, mislim da će mi se kako god da je napravim svidjeti, međutim, danas, pošto sam pregledao ti nekoliko klipova, interesuje me kakva će zapravo ispasti kada ja to pokušam da napravim. Do sada nikad nisam imao priliku da uopće pravim riž na bilo koji način ili da pravim takvu vrstu hrane. Znači, šta nam je potrebno za rižu, ono koliko sam ja gledao i koliko sam vidio. Znači, potreba nam je riže, mislim da će mi biti dovoljno ovo pola šolje. Potreba nam je paprika, vegeta, biber i sol. Potreba nam je jedna šerpa ovako gdje ću ispuhati i potreba nam je jedna zdjela gdje ću oprati rižu. U šta ovdje imam otprilike pola čaše ove riže. Recept kaže da je potrebno da nastavim jednu šolju vode u ovu šerpu i da pustim da propuha dok ja budem ovo ispirao. Znači, ovo izlivam. Ono što sam zaboravio reći kako je potrebno oprati rižu, je potrebno da ručom vodom ispiram je u vodi sve dok ne postane ova voda čista, vidite sad kako je muda, pa tako da se ja idem basiti na taj proces, pa se vidimo kako. Ovo je bila riža sada kada sam ispravio, bilo je potrebno nekih 7-8 puta da je ispirim, ostalo je tu malo vode, međutim svakako će ići u vodu, tako da ništa to ne znači. Sada je potrebno da sačekamo ovdje da provrije ova voda, odnosno da proključa, i onda stavljamo rižu u vodu i onda puštamo da se kuha. Sada je prokuhala voda, sada ću ovdje da smanjim na pola i da iznijem rižu, odnosno da istresam ovdje. Sada kada sam istresao rižu, sada je potrebno da dodam po želji šećer, biber, vegetu i papriku. Sada kada sam sve to dodao, potrebno je da miješam i da pustim jedno 10 minuta da kuha, odnosno sve dok ova voda stane ispari, odnosno dok ne izađe iz riže. Kada je popila riža svu vodu, potrebno je dodati još pola šalje vode, ovako, i nastaviti miješati, naravno, temperaturu onda pojačati opet, da bi se do kraja ukuhala. I riža je evo gotova, potrebno je još malo samo da miješamo, da izađe još ovo malo vode što ima u njoj. Bilo je potrebno još jednoj pola šolje dodati vode da bi se tu fino ukuhalo. Naravno, tu sve probate kao što sam ja probao, čak nije bilo dovoljno slano, pa sam dodao soli i mislim da je to sada ide postaviti da se ohladi i degustirati da vidimo kako je ispalo. I to je to, riža je gotova, evo je ovdje. Što se tiče izgleda, izgleda fenomenalno. Sada ću još da vidim okus, ono što još razmišljam je da stavim ajvar, da vidim isto i to kako bila kombinacija, čini mi se da će biti dobra. Pa idemo da degustiramo. Prije nego što završim ovaj klip, moram vam reći da je riža s ajvarom vrhunska. Najbolja stvar koju sam mogu uraditi. Za prvi put, odličan. To je bilo to što se tiče ovog klipa. Ovo je neka riža na moj način. Bilo je potrebno nekih 15-20 minuta da se skuha. Kako sam već rekao, bilo je potrebno dva puta da dodajem vodu da bi se uhalo skroz. Ono što bi ja ovdje samo još dodao, recimo soli, jer mi nije dovoljno slano. Vama hvala na gledanju i javite mi komentar ako ste probali ovaj moj recept. I kako je kod vas ispalo, mi se vidimo neki narednih klipova.